Evo nas, vratili smo, mi se ovamo zapričali u koju ćemo konkretnu teretanu, jer širok nam je izbor, hvala Bogu, pa si stvorio da bude širok izbor. Na koju si najviše ponosan? Imaš li neku da si je omiljena? Bebica je omiljena. Neka omiljena. Moram da kažem da je moja beba Ahila i Zvezdara. Idemo. Ja sam vam rekla, ljudi, lokal patriotizam. Ahila i Zvezdara, zato što je odatle sve krenulo. Meni su, jedan monah mi je rekao, kaže, Sale, nemoj da se brineš, ja sam doživio neki krah bio kad sam tek krenuo da radim. I kaže on meni, nemoj da brineš, on i kad ruši, on zida. Ja tada nisam baš razumeo šta žele da kažu, ali ta rečenica mi je ostala upamćena za ceo život. Znači, on i kad ruši, on zida. Kad mi se srušio svet tada i kada sam shvatio da nije to onako kako sam ja planirao, otvorili su mi se razne kockice, što se kaže, upoznao sam divne ljude, saradnike od kojih sad iznajmljujem lokale i koji su zaista pokazali u vreme korone izuzetnu, to moram da se pohvalim. Znači, za vreme korone svi su, sem jednih, pokazali neverovatnu, znači što se kaže, i patriotizam i sve, bili su sa mnom, ono da prebrodimo, je li to, jel ti kad ne radiš, ne još plaćaš zakup. Ja se zato ponosim na nas Srbe, mi smo ono samo sloga Srbina spasava, evidentno, kad je sve u redu, mi se tu malo kačimo i ovo i ono. Kad je frka, brate, svi smo zajedno. Evo, ja sam, majke mi, vidio to sad u koroni. Da, u koroni? Pa, kad je bila baš ono i vanredno stanje i tako dalje. E, Sale, to mi reci, video sam kod tebe na Instagramu da je bilo dosta borbe vezano za dozvole rada. Znači, da li si ti u stvari najzaslužniji u državi za sve teretane, ono, da mogu da rade za vreme pandemije? Pa tako kažu. Na neki način. Da, tako kažu, a ja bih samo pohvalio sve moje kolege koje su bili rame uz rame sa mnom, da ih ne imenujem, svi će se oni prepoznati, svi su bili rame uz rame sa mnom. Mi smo napravili jednu inicijativu ispred Narodne skupštine, izneli smo sprave. Stvarno bilo? Da, da, izneli smo sprave, izneli smo sve i, znači, to nije bio protest uopšte, da neko ne shvati tako, to su vladi ishvatili. I zaista sam ponosan na našu zemlju, premijerka nas je odmah zvala i ministar sporta. Saslušali su naše argumente i našu inicijativu. Premijerka Brnabić. Premijerka Brnabić, znači ja želim da kažem da stvarno sam fasciniran, ne ja, nego moji kolegi iz fitness zajednice. Mi smo šokirani, ostali i bez teksta nakon razgovora s tom ženom. Evo, ja vam to sad nice, što se kaže, šlihtam nekome, niti bilo šta. Ja sam fasciniran, ona je rekla, vidjet ću na sve moguće načine i ministar Vanja, koji se zalagao za nas, ja zna koliko su bitne teretane, jeli, u urbanim uslovima, u gradovima su jako bitne da se ide. Da li je premijerka dobila, da li je premijerka dobila VIP karticu? Jeste, a premijerka je inače zaista premijer države. Ona je rekla, ja ću gledati da vam pomognem, na kriznom štabu ću reći da ne možete vi da budete identifikovani zajedno sa ostalim branšama, jer smo dali mnogo argumenata koji su bili na mestu. Ona je rekla, iz petnih žila ću se potruditi da budete otvoreni i da vam se dozvoli rad, i nama, mi smo otvoreni, dozvoljen nam je rad, ponuđena nam je pomoć, mi smo zaista našoj državi hteli isto da izađemo u susret. Aktivirali smo se oko vakcinacije, izvinjavam se. Smatramo da je to spas za nas. Sad, naravno, svako ima svoje mišljenje. Nije nikakav problem, ali da bi funkcionisali. Sad navešu jedan primjer. Ja se čujem sa preko 10 prijatelja koji su u Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj, Francuskoj, Italiji, Engleskoj, Španiji, Portugalu, Rusiji i Belgiji. I, znači, u pojedinim državama zatvorenima su davali, činjenica je, neku nadoknadu, a, na primjer, Hrvatska i tako dalje, zaboravio sam Hrvatsku da kažem, također se tamo čujem i u Sloveniji, znači, tamo je katastrofa.
oni su ljudi zatvoreni i nemaju čega da žive. I sada, zašto sam ja opet, kažem, ponosan na Srbiju? Ti znaš, mi smo ceo život u gradu odrasli. Pa. Brate, treba mi pomoć, mi pomažemo jedni drugima, ali tako? A oni tamo, kaže, Sale, ne znam, hoćeš da kupiš sprave od mene, ja ne znam šta da radim, ja sam izašao iz tri lokala, konkretno čovjek u Hrvatskoj i jedan u Sloveniji, znači oni ne mogu da izdrže u Italiji također, zato što su zatvoreni, ne mogu da rade, nemaju da plaćaju zakupe, ne znaju šta će i to je to. A mi smo ipak našli model, prepoznali su, dozvolili su nam da radimo i tako dalje. Pa način. Anđela, imaš nešto? Samo sam htjela kažem da je lijepo što se borite za isti cilj, a to je zdravlje. Zdravlje države, povećavanje nataliteta i svega što nam treba u našoj zemlji. Kad je Sale spomenuo vakcinaciju... Meni su suvo usta, ja se izvijem, mogu ja popijem ovo novo? Molim vas samo i za vas, nego ne znam što vam pobjegu toliko. On nešto pomereno tamo, ja ne znam. Pa, brate, da istegneš malo ruke. Ne, možda sam mislila da ćeš šesti bliže meni ovamo. Evo, sreću na sredinu ovdje. A ovo ne može ovdje. Nemoj na sredinu, kogod sedne tu, lale mu rastu. Ili čopli ovo. Kad si spomenuo vakcinaciju, odmah me asocijiralo i na bockanje u bodybuildingu, ima tu poneki baja. Jel se oni primete u teretani, ono malo odu, malo dalje? Primete se. Da se ne lažemo, primete se. Samo je pitanje što je cena toga. E, pa cena... E, ja bih klincima skrenuo pažnju. Svi se lako hvataju, jeli, za, što se kaže, lak dinar i za lak napredak u životu, pa između ostalog i za steroide. Anabolik, to sam sada ja. Da, ali to ima svoju cenu, znači u više aspekata. Prvi i osnovni je pad vašeg testosterona, to skrećem svima. Znači ništa nije bezazleno, ništa nije, brate, uzet ću malo, to da znate. Što kaže jedan moj drug, da vas nasmijem, kaže, nema da li te žena prevarila malo ili mnogo, ili te prevarila ili te nije prevarila, je li tako? Znači, isto tako kaže, nema uzusama malo steroida ili mnogo. Znači, naša hipofiza prepoznaje i najmanji derivat testosterona, odnosno hormon, kako ga uzmemo i kod žena i kod muškaraca. Kod žena je to malo drugačije, ali također vi postojete muškarci kada uzmete steroide, a muškarci postaju veći muškarci, s tim što dolazi do niza štetnih efekata. Jedan je smanjenje lučenja testosterona uopšteno po prekidanju, pa te onda, što se kaže, navlači da uzimaš stalno. Moraju biti jako obazrivi i ne preporučujem nikome, zato što srčani udar, šlog i tako dalje, zbog povećanja gustine krvi, dolazi i do toga, tako da... Evo, primjer, baš dobro si rekao da se obraćaš mlađima. Sa 18 godina, znači 1999. godine, sam ja krenuo da vežbam i to. I krenuo teretanu. Da ne spominjem sad glave, nema veze. Ja sam u razvoru opalio ono, dve ture bio na bola, onako, što se kaže... Znam, sećam se. Što se kaže muški, znaš. I? E, šta se desilo? Prate, ja, ono, tek krenuo, razumeš, i bilo leto, ono. I ja ovaj jedan dan, posle samo nedelju dana, to biše nešto bila bugarska neka priča. Jeste bugarska, bio najbolj iz Bugarske, da. Izlazim ja, vrete, ono, ćelav, mlad, ono, sve strava, razumeš, i majica na bretele, naša, ono, crna. I izlazim ja burazeru kad ono staklo u sportskog centra, naš ono gledalo, i idem ja ovako ulicom i burazeru, ko da me neko prati, razumeš, ono, i ja reko, uvuče mi pogled, ja ovako pogledam i ugledam se, brate, u staklu. I ja reko, ujevo ti, bra, Joe Bio, znaš, i ja ovako, ono, puko me trip kao, brate, ja sam se nagro... Ulazim u park, vrete, u kraju, i sad ono, ekipa tu, blej, razumeš, kad ono, s 20 metara, oni su istali, brate, ustali, misle, došao neko, vrete, nas tu... Kad ono ti? Kad oni kao, idi, bre, brate, kao, ne seri, kao, pipaju me tu, kao, brate, šta je ovo? Jeste, jeste. I šta se desilo? Sljedeće nedelje,
pošto to je išlo dve nedelje, tako, tura, ono ide. Da, pa prekineš, da? I padne velik zajed, odemo mi u Ljubljanu, bilo je neko crtanje grafita i ja, Tebra, u frci, pazi, tad sam, a stvarno ono, radio 400 sklakova dnevno, znaš. Da? A to sad se ne, pola ljudi smeja, nema veze. I, ali, ja znam da si radio. E, pa dobro. Mislim, hvala sa i Burazeru. Ja došao tamo, ono sve crtači, znaš, duvanje, reperi, zezanje. Ja, brate, kriziram, ono, reko, ljudi ima neka teretana, znaš, moram da odem da izbacim, brate, priču. Ne mogu u sklekovima da se zadovoljim. I uglavnom, brate, vraćamo se, ja sam, tri dana smo bili i vraćamo se. I ja jedan dan krećem od kuće, brate, na 800 metara peške. I kreće takav bol ovdje, u cevanicama ovdje, znaš, da ja sam išao, mislio sam da će oko da mi puknu kosti, razumeš? I šta je bilo? Šta je bilo? Tjebra, nisam mogu više hodam, e, znaš da sam kleko na sred ulice od tolikog bola, bio na bola. Da. I jedno desetak minuta ja nisam mogao da ustanem. Evo, Face zna, brate, s njim sam išao se nađem kod Atešeja i baš kod Obilićog stadiona, tu, znači, na pola puta. Ja rekao, brate... Ne, zato sam i rekao mladima da se čuvaju... Jedva sam ustao, brate, jedva me to prošlo. I ja rekao, Tebra, ovo, više nikad. Ali sad kad sam dobio karticu besplatno, kad krenem da vežbam... Sad kad krene proteini, vitamini... Zajam se, ne, idu proteini. Iskrena je jako bitna, moramo da kažemo gledalcima. To sam htjela da se dotaknem toga. Evo, ona ima napisano Iskrena. Ovo je više, ovdje piše, znači, kako smršati dolete, nameće se to pitanje, sad kako se približava, brzo svi smo se transferovali, teretane su sve punije i punije. Ajde, draga režija, da pogledamo taj snimak, da vidimo o čemu se radi, pa da krenemo tu glavnu priču, Iskrena i teretana. I ishod zove se Kako smršati do leta. Samo to, samo to. I mislim da svako sad je ovako našiljio svoje uši i oči i gledaju nas i čekaju da nam kažeš kako to, kako smršati do leta. A je.